Dobro, evo brzo ću te pitam. Hoćeš večeras bioskop ili film kod kuće? Hoću šta god ti odlučiš, eto. Pa znaš šta, ne znam šta da radim, iskreno. Zato što, pazi, u bioskopu realno nismo bili 100 godina. A ti obožavamo bioskop. A opet, s druge strane, da se, brate, mili ušuškamo lepo po ćebencetom, gledamo Ljubavi, neki... šta god ti kažeš, to ćemo da radimo. Možemo jedno, možemo i drugo, sve da. Dobro, znaš kako, ja ću onda da pogledam šta ima u bioskopu. Dobro. I ovo što imamo kod kuće imamo, pa ćemo onda da uporedimo. Samo mi kaži, da li hoćeš da tražim neke akcije, možda neku fantastiku, šta se gleda? Man, bre, ženo, pa traži šta god hoćeš, bre, sunce, rekao sam ti da radim, bre. A ja tebe nešto ometam, izvini. Pa ometaš me, upravo ti govorim da me ometaš i ti me pitaš šta za žanrove. Baš me briga, uzmi šta hoćeš. A tako? Tako je. E pa izvini, molim te što te ometam. Evo, neću te više ometati, pošto te više nikada neću pozvati, da znaš. Anđelka, ne moraš više nikada me zoveš. Jesi čula? Aha, pa ti si u tom fazonu, jel? U tom sam fazonu. Aha, e pa okej, slušaj onda. Onda povlačim sve što sam rekla, zaboravi na to. Dakle, neka ti je Bog u pomoći, jer ću te zvati na svakih 5 minuta, jel ti jasno? Anđelka,